Dobrodošli, dragi moji, na naš kanal Večne mladosti. Danas ćemo raditi jednu zanimljivu temu i mislim da će vam se dopasti, jer smatram da ćete puno naučiti i ja sam naučila. Dakle, imamo temu ne dobijate rezultate, pa da vidimo koji je razlog za to zašto se rezultati ne dobijaju. Jer ako neko radi, a ne dobija rezultate, da vidimo o čemu je reč. Ako neko ne radi, onda znamo da ne može ni da dobije rezultate. Tako da bih ipak voljela da budemo svi svesni toga koliko smo rada uložili u bilo šta, ne samo u upravljanje, u bilo šta u životu, takve smo rezultate i dobili. Znate, ne odete vi na fakultet prvi dan i budete 10 dana po 15 minuta i neko vam da diplomu. Od toga nema ništa. A to su specifična znanja, malecka znanja. A mi ovde što radimo, ovo su znanja celog svemira. I ovo je neuporedivo sa bilo čim drugim što smo mi uopšte učili bilo gde i bilo kada. Ja sam zamolila sve vas sa moje mailing liste da mi odgovorite na 4 pitanja, da znam šta vas muči, da vidim gde ste blokirani i kako mogu najbolje da vam služim. Jer ja sam ovde u služenju. Nisam ja ovde da se zabavljam na zemlji, nego sam ovde došla da služim svima, da služim Bogu. Vi ste ćelije u telu Bogu i mi svi služimo u stvari jedni drugima. Sad, ko to nije shvatio, evo sad može da shvati da smo mi u služenju. I dok služimo jedni druge, da imamo ogromnu ljubav kako za sebe, tako za Boga, tako za svoje bližnje, pa i one koji nam nisu bližnji, znači bukvalno za sve ćelije u telu jedinoga Boga. Sad, šta je meni zanimljivo? U ovim odgovorima na pitanja, bila su 4 pitanja, meni je bilo ovde zanimljivo da mi je samo par njih koji su kod mene na obukama odgovorilo. A stotine vas koji nikada niste bili kod mene na obukama ste mi pisali detaljno i ja sam vam na tome duboko, duboko zahvalna. Moja zahvalnost je zaista ogromna što ste učestvovali u ovoj anketi, jer mi tako dajete smernice da mogu bolje da pomognem i vama i sebi i da jasnije sebi mogu da razjasnim neke stvari. Kada razjasnim sebi, onda mogu i vama. Pre toga ne mogu, to da znate. I to vam je tako kod svih predavača. Dakle, ja nisam teoretičar, ja sam praktičar, ja sam ekonomista, mene samo zanimaju rezultati. Ali koji rezultati? Ujedinjenje duhovne i materijalne strane. Eto, to me zanima, jer mi nismo samo telo, telo je deo duše i duša je itekako materijalna, a istovremeno i duhovna. A za one koji nisu znali, naše telo je duhovno, pa je tek onda materijalno. Jer naše telo je zgusnuta svetlost koja je sastavljena od informacija jedinoga Boga. Sad da vidite šta su oni meni ukratko pisali. Većina žena mi je pisala da nema vremena za sebe da upravlja, jer mora za decu da upravlja, za supruga, za porodične probleme i onda nema vremena za sebe i sve su bolesnije i bolesnije. Ali što se tiče porodičnih problema, dece tu postižu odlične rezultate. Mnogi su mi pisali o porodičnim problemima i žene kako nemaju poštovanja ni od dece ni od muževa i volili bi da imaju poštovanja više. Drage žene, kada budete krenule da poštujete sebe, poštovaće vas svi, verujte mi, to je 100% istina. Dakle, krenite od toga da volite sebe. Poštujte sebe, poštujte svoje vreme, a obaveze u kući lepo preraspodelite na sve članove porodice. Nemojte biti room service. Kako kaže moja jedna prijateljica, izašla iz biznisa i krenula kao sad će da bude kući da se malo odmara godinu, dve i ona kaže ja sam njima ovde postala servis. Samo ulaze i izlaze, šta ima da se jede, da se pije, izađu napolje. Kaže ja ceo dan treba samo da organizujem drugima život. To rade žene kod nas. I onda se vratila na posao. Nije htela više da sedi kući jer je videla da to, kako ona kaže, to nju zatupljuje. Neko voli to da radi, to je u redu, neko nije u tome ispunjena. Kad se to stalno ponavlja niz godina, onda žene nisu ispunjene, zaista. Onda se neki žale na finansije, strahove od budućnosti, strahuju za decu, da ne ostanu bez posla, razveli bi se, ali nemaju novca da žive samostalno, pa onda strah od odlaska sa ovog sveta i raznorazni su tu strahovi prisutni.
E sad, da znate da sam od tih koji nikad nisu kod mene dolazili na obuke, par mailova sam dobila od upornih upravljača, ali oni koji duhovno rade na sebi ceo život i oni svedoče da postižu ciljeve. Napisali su mi predivne mailove, ja sam se toliko radovala da vam ne mogu opisati, njima se život normalizovao, dalje gaze stazom samo pozitivnih dešavanja i još jednom ću da se zahvalim svima na učešću što ste mi dali ovako duboke uvide da znam kojim putem i kako treba snimati buduće YouTube kanale da bi se svima pomoglo. Dakle, danas ćemo odraditi temu onih koji samo prate ovaj YouTube kanal, a nikada nisu bili na obukama, ne dobijaju rezultate, pa da vidimo zašto ne dobijaju. To je meni baš onako fascinantno, znači dobila sam preko 200 mailova i odgovora i to prilično nadugačkih i negde sam sumirala rezultate toga jer to je u stvari predstava naše kolektivne svesti i šta se uopšte dešava. Dakle, to su oni koji nikada nisu bili na obukama, a sada ću vam pročitati vrlo ukratko Sabinin mail. Ja sam napisala, molim vas odgovorite na ovaj mail, želim da spoznam gde ste u životu i kako mogu najbolje da vam pomognem. I ja sam ovde napisala, ovo naročito važi za redovne upravljače koji dolaze na obuke, međutim samo se par njih javilo. Ja Sabinu inače izuzetno volim, izuzetno mi je draga žena, od prvoga dana od kad je bila na obuci, ima takvu neku energiju fantastičnu, iako ženu ne znam lično, znam je samo preko mailova. I ja sam sad pitala da mi, znači, kažu kako mogu da im pomognem. I ona kaže, saznala sam preko YouTube-a 2020. godine za večnu mladost i ta 2020. je bila najteža u mom životu. Sjedila sam vani i plakala moleći Boga za rješenje. Bio je sunčan dan, oči su mi bile zatvorene, osjetila sam neko čudno blaženstvo i toplotu u tijelu. Odjednom me prekrila zlatasta svjetlost, u momentu sam pomislila da se sunce srušilo na mene. Otvorila sam oči i imala sam šta da vidim. U toj zlatastoj svjetlosti je bio lik čovjeka sa nježnim okicama i božanskim pogledom. Osmijehnuo se i dalje sam imala taj božanski osjećaj u svakom atomu moga bića. Kada je svetlost nestala, znala sam da je to odgovor na moje pitanje. Uzela sam telefon da vidim da li sam dobila neku poruku, nije bilo ništa. Otišla sam na YouTube kanal i tamo mi je na danskom jeziku pisalo, žena živi u inostranstvu. Ovaj video si ti manifestovala, molim te odgledaj ga do kraja. Bio je to osnovni seminar doktora Grabovoja Večna mladost i naša draga Svetlica, ona tako mene zove. Hvala ti, Sabina. I tek tada sam, ona kaže, plakala od sreće i to danima. Svaka riječ je prožimala moje cjelokupno postojanje i stapala sam se sa svakom riječju. Par mjeseci sam slušala klipove i odlučila da dođem na seminar. Najveća mi je prepreka bila kako prisustvovati seminarima kada sam sve morala da krijem od supruga. On je još protiv ovog učenja, ali mene baš briga. Smeta mu što meni, kaže, smeta, ona kaže što ne mogu da pišem brojčane nizove po kući i ciljeve, jer to ja pišem. Stalno vam govorim da ja to pišem, pa bi onda možda hteli i drugi, ali eto ne mogu svi. Znači, sve mi čita, kaže za muža i onda me provocira i tjera da idem kod ljekara za pomoć. Ja, Bogu hvala, od 2020. nisam bila kod ljekara i znam da neću nikad, a bila sam u kritičnoj grupi ljudi. I sve je to sada prošlost i to samo zahvaljujući učenju. Ja sam dalje pitala da li upravljaš redovno i koliko. Ona kaže svaki dan uveče odvojim bar 1 sat, u toku dana takođe upravljam riječima. Svjetlost iz tijela šilim na sve postojeće, sfere sreće šaljem svaki dan ujutru i obavezno zlatno jaje, koristim još neke tehnologije koji se sjetim. Ovo učenje obožavam i svim srcem želim da nađem više vremena za bolje razumevanje ove materije. Dakle, vidite, ona kaže da je njoj glavni problem sada, rešila je mnoge probleme, da nauči da voli sebe, da prihvati sebe i da bude prioritet. Sebi da bude prioritet, jer je sada prioritet i ceo život, već to znate, o tome smo pričali, balkanske žene samo imaju prioritet da
porodica bude namirena, a za njih nema veze. Ali eto, hvala Bogu, Sabina se trgnula i bar je svoje zdravlje povratila. To je najvažnije, da više ne hoda po lekarima, bila je u kritičnoj grupi. Dakle, vidite, sve može da se odradi. Zašto ljudi dolaze na obuke postojano? Pa rešite jedan problem, ali čovek nema jedan problem, nego ima XY problema. A ako hoćete da rešite XY problema, onda vas vaša duša jednostavno usmerava na dalje učenje. Sami učiti iz knjiga Grabovaja nije moguće. To znate zato što su dela izuzetno komplikovana i ljudi ih ne razumeju. Dakle, ja sam sad tu pročitala Sabinin mail, zamolila sam je za dozvolu da mogu da ovo iznesem kao njeno svedočenje. Ona je to dozvolila i ja joj se zahvaljujem. Kao što sam rekla, ona je jedno predivno stvorenje. Meni je izuzetno draga, to ona zna. I uvek se obradujem kada je vidim da dođe na obuke, a evo sada dolazi i njena ćerka u Beograd 18. i 19. jer mlade ljude treba da naučimo da ne rade za korporacijski sistem, nego da rade za sebe, da lepo žive i da uživaju. A naravno ne samo mlade ljude, nego i sve druge. Sad da vidimo, zašto se ne dobijaju rezultati? Koji su razlozi? Dakle, vi upravljanjem koncentrišete svoju svest na uspeh. Ako ne upravljate dovoljno, vi niste koncentrisali taj deo u svojoj svesti koji će vas voditi na uspeh. Znači, u vašoj svesti je još uvek magla. A u toj magli su programi, blokade, traume, transgeneracijski programi koji ste nasledili od mame, tate, babe, dede i tako dalje. I onda čovek misli da je dovoljno da upravlja 10-15 dana po 15 minuta i znate šta je tu? Upravlja i onda kaže, pa nemam rezultate, ja sam odustao. Međutim, zamislite da odete na fakultet ili u srednju školu 10-15 minuta, 10 dana i kažete ja sam odustao i kažete kriv je fakultet ili srednja škola što ja nisam dobio diplomu. Pa ne, nije fakultet kriv, fakultet je tu, srednja škola je tu. Nismo možda ni mi krivi. Šta da vam kažem? To su programi iz svesti koji dolaze iz kolektivne svesti. Čovek jednostavno hoće rezultate odmah i sad. I to je isto jedan od programa. Da stalno sebe čovek unižava, blokira i odustaje od svojih ciljeva. Dakle, ako vi svest i logiku niste naučili u svom životu da postiže uspehe, onda se upravlja duže. I tu zaista nema odustajanja. Evo primjera. Neko se žali na male skromne prihode. Nema profesiju koju tržište traži ili uopšte recimo nema profesiju, niti ima, na primjer, recimo završen fakultet. I šta je taj uradio sa svojom svešću? Pa navikao je svest da robuje drugima, da bude počinjen, da bude mali. Nije uložio trud, ni u zvanično školovanje, niti da se dopunski osposobljava za ono što tržište hoće da plati. I tako je naučio da ne radi ništa na sebi, tako i onda i ovde odluči da upravlja par dana i kad ne dobije rezultate odustaje. A kakve rezultate hoće? Verujte mi da hoće odmah i velike pare i savršeno zdravlje i odlične porodične odnose. Znači sve hoće na vrhunskom nivou, sa čim? Sa neznanjem i sa nestrukturiranom svešću. A pazite, nama je dato 1000 godina na zemlji da uvedemo večni život i da strukturiramo svoju svest. To nije proces koji može da se uradi za 10 dana. Vi ne možete ništa za 10 dana da uradite. Ne možete za 10 dana da postanete dobar frizer, ne možete da postanete dobar obućar, ne možete da postanete dobar kuvar, ne možete da postanete za 10 dana bilo šta gde se traže vaštine i gde se traži konkretna praksa. Znači, neće da krenu od malih ciljeva, korak po korak, da koncentrišu znanja u svojoj svesti i da rezultiraju i da idu napred. Zamislite kada bi student prve godine medicinskog fakulteta Brucoš išao na predavanja 20 dana po 15 minuta, da li biste vi njemu dozvolili da vas operiše? Pa naravno da ne biste dozvolili. Ko će da dozvoli studentu koji ne zna ništa da vas operiše i da petlja po vašem telu? Sad, da li vi mislite da će vas strogi kosmički zakoni pustiti da ostvarujete bez napora i uloženog vremena te vrhunske rezultate? Odmah zdravlje, odmah velike pare, odmah muž koji cvrkuće u kući. I deca koja su poslušna. Pa vidite, neko će to da reši odmah, a neko neće. Uglavnom,
99,99% nas treba da uči korak po korak, korak po korak i onda pratite te rezultate i radujete se. Dakle, to ko hoće da mu muž cvrkuće u kući, da odmah ima zdravlje za 3 dana, pare za 20 dana, vrhunske pare, toga nema ni u crtanim filmovima i ja vas molim da po tom pitanju zaista budemo ozbiljni. Evo, pitaću još jednom, da li se osnovna škola završava za 20 dana, po 15 minuta dnevno, ili idete 8 godina? Da li se srednja škola završava za par dana? Da li se fakultet završava za 20 dana po 15 minuta prakse? Pošto mi to tako pišu žene, znači da su radile 20 dana po 15 minuta, postavile te ogromne ciljeve i kao eto, nemaju rezultat i odustale su. Pa znate šta, vi ni osnovnu školu ne možete da završite za 20 dana po 15 minuta. Znači ne, ne i ne, milion puta ne. Zašto već 20-30 godina svi sa fakultetskim diplomama uče non stop ako hoće da napreduju? Zato što nema ni para, ni dobrog posla bez znanja. Dakle, pišu mi fakultetski obrazovani, na primjer sa ekonomskim fakultetom, smer marketing, da ne mogu da nađu posao 10 godina. I ja sam se samo zapitala u jednom momentu kako je to moguće. Znate šta, nekako se osjećam sa tim osobama jako, jako duboko i naročito kad mi kaže, eto, došla sam sa sela, moji roditelji nisu znali ništa, jedva sam završio fakultet, jedva sam se školovao, jedva sam došao do diplome, nije bilo lako i onda ne može da nađe posao, opet se vrati na selo. I onda, znate, ja se osjećam, duboko se osjećam zato što nema ko da ih posavetuje. Fakulteti vam ne daju znanja koje ćete koristiti na tržištu i fakulteti vam ne daju uopšte tržišna znanja. Marketing na fakultetu, mislim, ja sam to završila na 3. godini ekonomije, tu ne učite ništa, to je sve bez zezurija. Dakle, sve što sam naučila sam na preskupim obukama kod Amerikanaca i to i dan danas plaćam zato što se digitalni marketing non stop menja na svake 3-4 godine i mora se stalno biti u toku. Finansije, sve se to promenilo. To što sam ja učila tada, to danas ništa ne važi. Znači, vi imate osnovu i sa te osnove se nadograđujete. A taj komisija da je završio ekonomski fakultet i da sad tržište vapi za njim, ne, tržište baš briga. I poslodavce baš briga. Oni pitaju šta znate da radite. I onda mi je negdje bilo tako tužno. Ja znam da se na ekonomskom fakultetu ne dobijaju nikakva znanja iz marketinga i neće se dobijati, pa, ajde kažem nikad. Dok je god ovakva kolektivna svest, neće se dobijati. Jer te predmete predaju teoretičari, a ne praktičari. Otkud to znam? Pa znam, jer sam naivno verovala pre 30 godina da će mi doktor nauka sa ekonomskog fakulteta u Beogradu dati mentorska znanja. Najmila sam ga za marketing za moju firmu. Bio je preskup, rezultat je bio 0. Pričao je stupidarije na kraju da trebaju da se štampaju flajeri i da se dele po benzinskim pumpama. Kada je to izgovorio, posle nekoliko meseci 0 rezultata sa njegovim savetima, rekla sam mu više da ne dolazi. I moje otrežnjenje je bilo kao da me nekom motkom klepio po glavi, kome sam ja verovala i koliko sam ja vremena u stvari izgubila sa njim, verujući da on nešto zna. Čovek pojma nema, teoretiše, nema privatan biznis, tabula rasa totalna. I sad pre 7-8 godina sam bila na obuci kod Nila Patala, jednog od vodećih digitalnih marketara u svetu. Pitala sam ga da dođe u Beograd da održi seminar poslovnom svetu, rekao je da može, avansna uplata $25.000 po satu, računajući od ulaska u avion iz Amerike. Seminar da traje 2 dana u Beogradu plus 1 dan u dolasku, 1 dan u povratku. On je to računao da je to 4 dana po 8 sati. Sat mu je $25.000, tražio je $800.000 da mu se plati avansno. Pa čekajte, koliko treba bude ljudi na seminaru, ko će da plati reklamu, on traži avans na uplatu godinu dana unapred. Naravno, odustala sam, ništa od toga i zašto uopšte pričam o ovome? Pa, zato što je situacija takva da sam negde ostala u čudu o njegovoj cifri, o tome šta on traži i onda sam krenula da pretražujem po internetu i da vidim
šta on to radi i zašto on ima takve cifre. I onda sam videla da on ima ogromne biznise koji su u milionima eura izraženi, da je vrlo poštovan. Videla sam da ga elitni fakulteti za marketing u Americi plaćaju jako puno da bi preneo znanja studentima, praktična znanja. On je inače čovek koji ima master iz IT tehnologija i završio je u Londonu. On zna znanje, a kako sam kaže, master je završio zbog svojih roditelja, oni su iz Indije i hteo je njima da udovolji. Inače, ono 16. godine je u marketingu i zarađuje ogroman novac. E sad, šta može da zna profesor na fakultetu koji uči iz knjiga? Isti ti profesori njega zovu da predaje marketing na tim elitnim fakultetima. Profesori ne znaju ništa, nemaju praksu, a za marketing je važna praksa. I naravno on naplaćuje te svoje obuke basnoslovno i tamo i to mu svi plaćaju. Ja sam bila kod njega na obuci i vredi. Dakle, sad koliko možete da razumete ili ne, on je čovjek prepun znanja, to je druga stvar, ali on zaista daje ogromna znanja i prenosi u jednom koncentrovanom vidu svima. E sad da se vratim na osobu sa ekonomskim fakultetom, smer marketing. Kao što sam rekla, zaista saosećam duboko sa tom osobom. Nije joj lako kada je shvatila da sa tim znanjima sa fakulteta ne može nigde da se zaposli, kako sama kaže, sve je to zastarelo. I onda je krenula da radi neke rukotvorine, pokušala da je prodaje online i nije joj išlo i odustala je i od toga, tako ona kaže. E sad, zašto je ona odustala? Prvo, nije istražila tržište niti pretragu na Google, da li to drugi traže. A vidite, to ih niko ne uči na marketingu, na ekonomiji, pa nisu naučili ni mene, pa ni nju. Znači, ne pravi se prvo proizvod pa da se proda. Obrnuto. Prvo se istraži tržište, to prvo, a onda se nauči oglašavanje bar na jednoj mreži. Evo recimo na Instagramu. Naučite to za 3 meseca, primenite i krenete da zarađujete u kratkom roku 2000 eura mesečno. Znači, preporučila bi svima koji su u istoj poziciji da ne tražite posao od drugih. Naučite neku veštinu koju tržište traži. Obuke idu 3 meseca, 4, 6, 1 godina. Ovi koji su od godinu dana, tu treba puno da se uči, bukvalno po 10 sati dnevno, zato preporučujem pre ove obuke od 3 meseca, jeftinije su. Krenite to da primenjujete na svom nekom biznisu online. Recimo, osoba koja je ekonomista može da uzme i da uradi finansijsku edukaciju za one koji su u minusu po karticama. I to će ljudi da plaćaju. I to neka bude neka početna osnovna cena 50 eura. Ja vam garantujem da će imati 50 ljudi prvog meseca na obuci, ali prethodno mora ona sama da nauči kako to da uradi, a takvih obuka imate koliko god hoćete i besplatno na internetu, pa ako zna engleski, može sa engleskog područja da pokupi puno toga i da napravi svoj program. I onda na tom programu online, svom programu testira to što nauči, recimo vođenje svog Instagram naloga i rad online. Pa kad to naučit će brzo, onda ponudite svoje usluge drugima, da drugima vodite naloge, jer polje digitalnog marketinga vapi za ljudima koji znaju da vode mreže ili da budu virtualni asistenti. Vidim da su mnogi danas se odlučili da budu virtualni asistenti. To se uči prilično lako, obuke traju nekoliko meseci i tu plate idu 1000-1500 eura mesečno, ali ste slobodni i radite od svoje kuće, radite samo 2-3 sata dnevno. Dakle, niko sa fakultetom ne može biti nezaposlen ako zna šta dopunski da uči. Učite ono što traži tržište. Kako se to saznaje? Preko interneta, preko Quora ili Reddita. Imate te dve platforme, Quora i Reddit. I ono što vam ja preporučujem, to je u razgovoru sa poslovnim ljudima. Pitate ih koju oni radnu snagu nemaju, koga bi platili, koja su im upražnjena radna mesta, šta je njihova muka. A svi mi koji smo privatnici imamo upražnjena radna mesta. Ja imam nekoliko upražnjenih radnih mesta i ne mogu da nađem nikoga godinama. Znači, meni trebaju copywriteri koji znaju učenje fantastično. Copywriterstvo se uči 3 godine. Ovo znanje se uči koliko god hoćete godina. Nemam ni jednog čoveka u celom svetu, a platila bi ga fantastično. Znači, bukvalno da se kupa u parama. Ali ja takvog nemam, koji zna učenje i koji je copywriting učio minimum 3 godine. Dakle, ne samo da mi imamo upražnjena radna mesta, mi vapimo za radnom snagom, ali nemamo na tržištu koga da zaposlimo.
A neko recimo sedi godinama i samo zato što nije znao da pita bar par poslovnih ljudi šta im fali u firmi, šta ih muči. Znači, ne pitate za to nezaposlene, ne pitate mamu i tatu kod kuće koji nisu u privatnom biznisu, brata i sestru, ne njih, pitate poslodavce. Oni znaju i oni će vam reći. I onda se lepo dogovorite šta ja mogu da naučim, recimo iz domena online marketinga, da mogu odmah da radim za vašu firmu. I oni će vam reći. I ja lično znam jako puno mladih ljudi i znam puno devojaka sa srednjom školom koje danas zarađuju 4-5 hiljada eura, ali su krenuli od ovakvih obuka. Znači, nije vam potreban fakultet da biste vi imali dobru mesečnu platu, nego samo da hoćete da učite. Idete s jedne obuke, pa kad vidite to savladate, idete na drugu, treću. Ja sam non stop na obukama. Non stop. Znači, svi ovi koji su kod mene, recimo na licenciji, na ovim ozbiljnijim obukama, oni znaju koliko ja učim. Non stop, znači dan i noć. I to je tako od kad sam završila fakultet do današnjeg dana. Nisam se ja opustila, pa sad kažem, dobra mi je bankarska plata, neću da radim na sebi. Ne, ja sam non stop radila na sebi. Znači, ako vi sada ne možete da dođete do odgovora na to čime biste se bavili, kako biste radili, molim vas dođite na obuku 18. i 19. maja 2024. u Beogradu. Dođite da vas obučim kako da zarađujete i online i uživo. Kada imate jasne smernice, put je pravolinijski, niste dostigli željeni nivo zdravlja, hajdete molim vas da pristupite obuci, da se stanje vašeg tela ne pogorša. Upamtite, bezizlaznih situacija nema. Ne postoji to što ne možete da uradite za sebe i za svoju porodicu. Vi imate jednu svest, imate jednu dušu, imate jednu azbuku pomoću koje i pišete SMS i poruke na mrežama, a i knjige. Neko piše i remek dela. Vaša svest je jedinstven aparat, kao i ta azbuka. I sa njom možete sve dostići. Ako ne znate kako, mogu vas naučiti 18. i 19. maja. Dakle, u Beogradu dođite. Kod mene su seminari nekada bili ovako puni, uživo, nisam ih odavno držala, znači sad ćemo vidjeti kako će biti stanje. Ako bude zaista želja ljudi, kao što su pisali, da se obuke opet održavaju uživo, ja ću ih održavati ili samo u Beogradu. Dakle, hoću da vam kažem da sam vam zaista na usluzi. Oni koji budu iz inostranstva, sa vama ću raditi preko Zooma ono što je vama potrebno i rešavat ćemo probleme. Znači, naučit ću vas kako to da radite, kako da postižete rezultate lakše, efikasnije i mnogo brže. Radit ću i praksu sa vama. 10 dana ili mesec dana, koliko vam bude trebalo. Šta mislite, zašto na anketu ne odgovaraju oni koji su kod mene dugo na obukama? Pa izašli su na put pozitivnih dešavanja, masu problema su rešili ili sve i sada uče da ostvaruju svoje velike ciljeve. A da su sedeli kod kuće i radili ništa na sebi, problemi i bolesti bi ih progutali, a nisu, jer sada znaju da upravljaju. Koncentrisali su znanja u svoje svesti, vraćamo se na početak. Jer samo svest vrši materializaciju, to upamtite. Bez istinitih znanja, bez strukturizacije svesti, nema napred. Vi idete 2 koraka napred i 3 koraka nazad. Dakle, još jednom, ko ima privatan biznis, naučit ću vas da donosite ispravne odluke i da idete velikom brzinom ka rezultatima. Ko nema posao koji želi, daću vam rešenja i smernice da ostvarite svoj cilj. Evo recite mi zašto me preporučuju licencirani predavači iz celog sveta i šalju mi klijente? Pa zato što znam da postižem rezultate. Pitajte sebe, šta to imate recimo vi jedinstveno kod sebe? Šta je to? Po čemu ste vi jedinstveni? Šta vi to treba da ponudite svetu? Ja znam da to nije lako otkriti. Ja sam to otkrila posle jedne obuke, da je unikatno to što imamo u sebi rešenje problema i postizanje ciljeva.
Moji ukućani i prijatelji kažu da imam osobinu da sam uporna u svemu i da uporniju osobu nisu upoznali. Ja sam mislila da su moje najveće osobine neke druge. Međutim, i moji poslodavci kad sam radila u banci i svi koji me znaju i duže vremena i koji se sa mnom druže od detinjstva i cela moja familija, oni samo kažu da sam ja toliko uporna da je to neverovatno. Sad, znate, ako sam ja toliko uporna, onda je unikatno to što ja rešavam probleme i postižem ciljeve. Dakle, ja znam kako se to radi. I Grabovoj kaže da ako je čovek duhovan i ako ima posebne veštine, da to prelazi na prisutne u njegovoj okolini. Recimo, Grabovoj svojim prisustvom leči ljude. Kada je negde u sali, on leči sve ljude. Kada se s njim u prisustvu, on leči. Dakle, ja kad radim, na primjer, u biznisu sa klijentima, ja odmah vidim rešenje. Odmah dajem rešenje. Zašto? Pa zato što je to ono što ja znam najbolje da radim. Da vam dam rešenje. Da vam dam sažeto, jasno, kratko. Da nema teoretisanja. Molim vas, ne možemo se bavimo teorijom beskonačno. Mi moramo dobijemo rezultate. Teorija samo služi da vas uvede u polje rezultata. Zato teorija služi. A ne da teoretišemo kao ovi profesori na ekonomskom fakultetu koji pojma o marketingu nemaju, a teoretišu i pričaju tamo tone i tone mogu da vam knjiga na pamet izdeklamuju, a da vam kažu kako se radi posao, pojma nemaju. Dakle, molim vas, dođite 18. 19. maja 2024. Dobit ćete znanja, to vam garantujem, koje nikad i nigde na celom svetu niste dobili, nećete dobiti. Sigurno nećete dobiti, jer vi nemate predavača u celom svetu koji je i ekonomista, i duhovan, i ceo život radi na sebi duhovno i materijalno. Nemate. Ja u celom svetu, celo učenje Grabovaja jedina poznajem ja. Sad to ujedinjeno sa ovom ekonomskom materijalnom stranom vam daje jedan poseban kvalitet. Jer Grabovoj kaže da smo mi došli na ovaj svet da znanje iz duše prebacimo u svest, u logiku i da materializujemo. Dakle, mi smo došli na svet da radimo materializaciju. I sad mi je tek jasno zašto mi je Bog usmerio da završavam ekonomski fakultet i te dve oblasti koje su jako kompleksne, i marketing i finansije. I za to sam mu zahvalna, ne mogu vam opisati koliko. Zato što nekako sad sve imam dublje i dublje koncentrovaniju misao, rešenje. I naravno zahvaljujem se svima na svim obukama na kojima sam ikad bila. Neka sam od jedne rečenice otišla korak napred, ja sam zahvalna. A ne kad dođete na obuku koja vam rešava masu stvari u kratkom roku, kao što ćete ovde dobiti kod mene. Ja plaćam obuke po $25.000 kod Amerikanaca za neke obuke. A ova obuka je samo 391 euro. A zamislite, niko tamo sa mnom ne radi ništa dodatno. Nema ništa dodatno. Jednom mesečno imate jedan Zoom od sat vremena i to je to. A ja ovde radim 10 dana sa vama i još mesec dana ako bude trebalo za sve vas. Znači, svi vi koji ste iz inostranstva, molim vas, imajte na umu da ćete sve postići, samo treba da se prijavite na obuku i onda ćemo raditi zajedno. Bonuse dobijate ogromne. Ovde sam napisala bonusi 5.500 eura, ali ne, dobijate mnogo više. Ali ako radim sa vama još mesec dana, pa to je minimum još toliko. Nađite predavača u svetu koji će s vama da radi mesec dana džabe. Nađite ko će bilo ko sa vama da radi posle seminara džabe. Neće niko. Evo, u bilo kojoj zemlji sveta, nađite, ne postoji. Znači, to jedina radim ja. Zašto? Pa zato što mi je stalo da dobijete rezultate. Znači, ovo su vam uplate za sva 3 dela obuke, šta dobijate. Znači, čak i ako slušate ovaj deo kako raditi online biznis, kako se zaposliti, kako dobiti bolji posao, kako biznisa koji imate da radi bolje. To možete da slušate i za vašu decu, da im prenesete znanje. Ja sam bila na nekim obukama u novembru, mislila sam se šta mi to treba, nisam znala da će to da se radi na toj obuci. Reelsi. A pazite, ja Reelse uopšte nisam upotrebljavala, moj sin je krenuo da radi pre 2-3 meseca, ja sam mu znanja prenela i pre neki dan kažem sebi, pa čekaj bre, ja znam ove Reelse da radim, ajde da krenem da ih radim. I krenula sam da radim Reelse i vidim da to ljude interesuje. Po minut, 50 sekundi, 40 sekundi na Instagramu, pogledajte i sad ćete imati
Odmah pogledate, aha, treba mi broj za hitno rešenje, evo to, treba mi, imam problem u porodici, treba mi to, da mi dete bolje uči, aha, evo ga, Reels od 1 minut, ne morate da tražite klipove od sat i po. Dakle, molim vas, nemojte da dozvolite da vam se problemi razvijaju u telu, u životu, u događajima. Situacija se komplikuje. I onda kad dođe do teške komplikacija i da čovjek ima 10-15 bolesti, šta ste uradili od svog života? Molim vas, prijavite se odmah i dajte da krenemo da radimo zajedno, jer problemi ne čekaju. Stara znanja ne rešavaju probleme, blokiran si tu, a za brzo rešenja su potrebna nova znanja. Znači, ja ću te sad naučiti da realizuješ svoje ciljeve bar 10 puta brže, bar 10 puta lakše, radit ću sa tobom. Oni koji su bili kod mene na obukama znaju sa koliko ljubavi ja radim sa svima i kada smo tako ujedinjeni, zaista nema toga što ne možemo uraditi. Prema tome, evo imate ukupan paket, sam napisala da je vrednosti 5.891 eur, dobijaš 15 puta veću vrednost od uložene sume, a to nije 15 puta, nego će biti 30 puta veća vrednost, jer vam dajem još, rekla sam, ako treba još mesec dana obuke. Koliko vam god bude trebalo, ja ću biti tu uz vas. I znam da kada radimo grupno, idete velikom brzinom napred i dobit ćete sreću koju vam nikad i niko više ne može oduzeti. Unutar obuke vam dajemo i ubrzan model koji rešava bilo koji problem, lično odgovaram, piši na uspeh100%@gmail.com. Za detalje zovi +3 8160 725 2929. Transformiši svoj život, pridruži nam se na seminaru Nova nauka, nova svest, uspeh 100%, 18. i 19. maja 2024. u Beogradu. Ukoliko ne možeš da dođeš u Beograd, radit ćemo preko Zooma online. Ko dolazi iz inostranstva u Beograd, pišite mi da vam pošaljem booking od hotela da dobijete povoljniju cenu smeštaja, jer kada su god seminari, oni daju učesnicima seminara niže cene smeštaja, bude to dosta niže. Znači, nauči da postavljaš temelje za trajan put uspehovanja, mesta su ograničena, zato ne čekaj. Pogledaj ovaj link odmah, imaš ga ispod videa, samo klikni na njega. Vidimo se u Beogradu, ovo je najvredniji dar kojim sebe možeš obradovati. Ili ga pokloni voljenima. Pokloni ćerki, sinu, sestri, bratu, majci. Jer imamo mi one koji su poklanjali majkama i majke više ne idu po lekarima, nego se samo isceljuju i dobili su životnu radost, žene koje imaju preko 80 godina. A naravno ako hoće da rade na sebi. Podelite dalje ovaj link jer su danas brzo rešenja potrebna svima. Ja vam želim da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavljom je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Imate link ispod ovoga klipa i pogledajte šta vam to sve nudim. Poljubac svima, volim vas sve i želim sa vama da radim. Želim da vidim vaše rezultate. Dođite, radujem vam se.